Dobar dan, dobri ljudi. Dobrodošli u još jedan kulturno, informaciono, istorijski vlog. Pošto ću se zborati kao Sharpay, iako je po bon tonu da se gledamo u oči, gledamo se u oči, ali kroz ćoru polarizovanu, jer se tako mora. Bacite pogled na ovo video. Našao sam neke mobilne kućice u maslinjacima. Šteta što nemam dron sada da ga podignem, da provalite, da je oko mene bukvalno 500 metara na sve strane drveće, zelenilo, maslinjaci, a nalazim se pored Biograda na vodi, Biograda na moru, brate, Biograda na moru. Beograd na vodi nalazi se pored Beograda Oriđiđi, a ovaj se nalazi pored Zadra. Dakle, jedno 25 km pored Zadra, Biograd na moru, divno mesto. Sada je toliko pusto da bukvalno ne mogu da sretnem nikog osim nekih cvrčaka i guštera, ali ono što mogu da sretnem je divna priroda, moj tefter i sve ostalo što mi treba da se organizujem, da kad se vratim u BG stvari budu onako kakve treba da budu. Sve je manje više spremno, prvi tim Vračar će svoju opremu dobiti između 22. i 25. Jako sam zadovoljan sa tom transakcijom. Promeni malo ruku, brate, da ne zgrujam ovu previše, ovo ništa. Dakle, oprema je stigla, skoro da je sve spremno, treba još da se iscijam oko nekih stvari kad dođem u BG i to ja sad popisujem, zezam se, blejim, meditiram. U stvari ovde ne radim ništa. Tema ovog današnjeg videa je, osim toga što želim da vam pokažem šta se događa i kako izgleda ceo ovaj predeo, izvaljajte da sam sve vreme u prirodi netaknuto i bukvalno. Osim toga što želim da vam pokažem, tema će biti crossfit zgibovi. Želim da malo popričam sa vama na temu. Mnogo ljudi me pitalo u stvari kako to zgibovi, zašto se cimate, čemu služe ovi zgibovi, ili oni malo agresivniji kažu to nije pravilno, šta ti ovo, vi nemate snage da uradite zgibove, vi radite samo ono cimanje. Ima priča oko toga, ja ću danas, to je sad uskoro, malo da ispričam, da li su oni opasni, čemu služe, ko sme, ko ne sme da ih radi i tako dalje. I malo ćemo pričati o CrossFit Gamesu, zato što se CrossFit Games održava ovog vikenda u nekom malo čudnijem formatu, dakle online, pa želim malo da saznate o tome, želim da saznate za koga bi mogli da navijate, kako da pratite sve to, a sad ću da se spustim dole do plažice, čisto da vam pokažem malo kakva je ovde situacija i možda da vam dam ideju. Vi kad ugledate ovaj klip, verovatno da još uvijek imate vremena da se uputite kao vamo, baš je prazno. Sad će viš, vidi prvo ovo. Uopšte nije naivno. E, vidi sad ovo. Bitch, I'm active. If he never heard of being dope, he just napping. Jackson's. Dakle, fantazija, nigde nikoga, i to je baš ono što mi je trebalo, da ispišem sve što treba raditi, da složim sve što se tiče marketinga i svega ostalog. Mada iskreno, evo i vama da zahvalim, YouTube publika je nešto sasvim drugačije od Instagrama i svega drugog. Meni se već javilo 20-30 ljudi koji bi mogli da znače da je to već popunjen klub. Već imamo, znači, ekipu za prvu energiju. Pre nego što nastavimo sa pričom, ja ću sada da uzmem mašinicu i da se olindram, jer ne želim ovako nesvež da se vrati. Ko se šiša na kratko, on zna. Kad se ošišaš onako sveže, kad ti onako kosa oštra, imaš osjećaj da si dobio neku novu energiju, da si osvežen. To ću sad uradim. Opa! Gde si, vrate? Jel vidite koliko je prazno ovde? Ima mesta koliko hoćeš, mogu da se nestanem i da se stvorim bilo gde. Red je da se olindram, zar ne? Drugari, nova glava, novo telo, novo osjećaj. Svi vi koji nosite kratku kosu, ili imate penal na glavi, ili ne daj Bože imate penal na glavi pa terate ovako, ili prosto vam kosa ide u tom pravcu da postanete uskoro ćelavi, najtoplije vam preporučujem da kupite svoju mašinicu i da možete da se olindrate kad hoćete. I bonus na to je brada, dakle ako pustiš bradu,
ona će ti dati nešto snage, nešto muževnosti. Tema današnjeg videa, CrossFit zgiboj. Mnogo vas me je pitalo, mnogo vas mi je pisalo, neki su se rugali CrossFit zgibovima, kaže vi što se cimate, ili koja je poenta tog klaćenja, ili koja je sad to fora, to nije pravi zgib, to je džidanje, znate kako. Ti CrossFit zgibovi su u stvari napravljeni za što veći power output, jer CrossFit je merenje nivoa fizičke spremnosti iz svih pravaca, i što se tiče snage, izdržljivosti, i eksplozivnosti, i skila ili ti sposobnosti, i balansa, i tako dalje. I da bi vi imali što, ili mi, ili kogod radi to, da bi imao što veći power output kroz jedinicu vremena, ili ti da bi napravio što veću demonstraciju sile, potrebni su nam ovi zgibovi sa kipom. Oni nisu samo snaga latova i rotatora i ostalih mišića koji nam pomažu da se vučemo, oni se odnose i na kor, odnose se i na kardio izdržljivost i na anaerobnu izdržljivost, i onda jednostavno upadaju u taj neki, ajde da kažem, skup overall vežbi za testiranje svega toga. Jako su nam potrebni, što uopšte ne eliminiše striktne zgibove. Dakle, u CrossFitu postoje striktni zgibovi, postoje keeping zgibovi koji izgledaju ovako ili ti ovako, i butterfly zgibovi koji izgledaju ovako ili ovako. Kad se ja pitam, ja dosta radim striktne zgibove, pogotovo posljednje 2 godine, i moram priznati da sam malo zapostavio u periodu pre toga te zgibove koji su mi uvijek išli prilično ok. Ono što ja mislim o svemu tome, dakle sad u ovom trenutku kad recimo može se reći da mi idu jedni i drugi, ja mislim da oni jesu opasni. Ali za onoga ko ne ume da stabilizuje rame, da ono bude u neutralnoj poziciji. Znači, rame mora da bude aktivno i u svojoj dobroj poziciji, a ne da ga puštamo da mu se dešava ovo kad radimo zgibove, dakle da nas oni vuku, da se mi cimamo i tako dalje. Ukoliko smo sposobni da rame održimo u dobroj poziciji, ovde kad smo dole, a kad smo gore ovako, a ne ovako, to već liči na nešto i može da se koristi. I ajde sada, treba ili ne treba da se koristi. Po meni ne treba ih raditi cele godine, to je neki skill koji ti ostaje kao vožnja bicikla ili slično, tako da je dovoljno raditi ih, eto, s vremena na vreme, i po meni češće raditi striktne zgibove. Najveći problem u vezi keeping in butterfly zgibova je u tome što ljudi kada dođu na CrossFit treninge, kada dođu na neke te vrste, ajde da kažemo, časova, ne mogu da naprave striktni zgib, to se odnosi na žene pre svega. Oni prvo nauče keeping, nauče butterflare, to će da budu face, hoće da budu deo ekipe i to. To nikako ne preporučujem. Pre svega treba da možeš da uradiš 5 do 8 striktnih zgibova, a tek onda treba da ideš u kip, i to polako da ga učiš, i to postupno da ga učiš sa razumevanjem, a ne da malo žmuriš na nešto što te boli, što te razlači, i onda se povrediš, prvo tetiva bicepsa, onda sve ostalo strada. Nikako to ne preporučujem. Kada pričamo o njima, postoje dve varijante, dve, ajde kažemo, mikro varijante ili ti standarda. Jedan je standard da ti brada prelazi šipku, koji je po meni okej, ali drugi standard, da grudima pipne šipku, je po meni zlatni standard i za striktne i za keeping zgibove. Dakle, treba pipnuti šipkom grudi ili grudima šipku, jer je to neki kraj pokreta, i upravo taj deo pokreta, znači odavde dovde, vam aktivira sve te mišiće, romboide, podizače, lopatica, latove, da lepo vas stabilizuju u toj poziciji, i mislim da nema razloga taj pokret mnogo kratiti, ajde da kažemo mnogo često, osim kada radite neki kružni trening gde opet imate za cilj power output, pa ili da li radili keeping, da li radili butterfly ili striktne zgibove, dolazite do ovde, ali onda radite nešto drugo, pa nešto treće, pa nešto četvrto, kako bi u taj trening u kratkom vremenskom periodu uključili celo telo. Dakle, da li su dobri? Jesu, ali zavisi. Da li su opasni? Veoma. Za onoga ko ne može da uradi nekoliko striktnih zgibova, za onoga ko ne može da stabilizuje leđa u dobru poziciju ili ti ramena, za njega su jako opasni. Pazite se toga, izbegavajte to pre nego što ste dovoljno jaki, i naravno
vežbajte, kada je vežba to je jedno, kada je kružni trening pa radiš 5 krugova po 15 to je nešto drugo, vežbajte, usavršite se i onda će sve biti ok i naravno ako vas boli slušajte sebe i nemojte da dozvolite sebi da zeznete nešto, treniramo pametno i treniramo ceo život. Druga tema, CrossFit Games. Ove godine CrossFit Games se održava zbog korone u malo promenjenim uslovima. Pre svega moram da vam kažem da mi je jako drago, gledam sve te sportiste, pratim ih već godinama, gledam ih kako se spremaju, kako treniraju, kako iščekuju i kako se vesti samo menjaju u vezi tog održavanja CrossFit Gamesa. Pa će se održati sljedećeg, pa onog tamo meseca, pa ovako, pa onako, pa online, pa ne online. Svake godine u avgustu se u Carson, Kaliforniji održava, dakle, CrossFit Games i tu u suštini po nekom posljednjem, ajde da kažem, modelu takmičenja, 50 najspremnijih muškaraca i najspremnijih žena, tačnije neki dolaze zato što su najspremniji u svojim državama, neki zato što su osvojili prestižne sanctionals evente. Oni se svi sastanu u Carson, Kaliforniji i tu se kida nekakvih desetak treninga za one najspremnije, koje manje spreman otpadne odmah. Prošle godine smo vidjeli, na primjer, da su neki otpali posle prve discipline, ne uspevši da bez pomoći nogu popnu kanap, ali dobro, sve je to iza nas. U svakom slučaju ove godine nešto promenjen režim, nešto promenjen model takmičenja, 30 najboljih muškaraca i žena takmičit će se online iz svog džima i svog afilijeta lokalno, dobit će od CrossFita sudiju i njima je, nije im rečeno šta će raditi, ali im je nagovešteno da imaju šipku i bampere, da imaju kettlebele, dambele, bučice, da imaju ergometar, da imaju prostor za trčanje, ako se ne varam 300 metara, znači na 300 metara da je obeleženo da se piče tamo i nazad, ergometar, znači neke basic vežbe i sami treninzi će biti, onda će sudija da im sudi, onda će to da pošalju na verifikaciju u CrossFit i ono što nas zanima, od petka do nedelje verovatno jedno 5 eventova će da se dogodi, oni će da naprave live show, dakle neće svi raditi u isto vreme u svojim džimovima kao što se dešavalo na CrossFit Invitational, a razlog tome je zato što lete, neki su iz Evrope, neki su iz Amerike, neki su iz Australije, iz celog su sveta, tako da ne bi bilo fair prema nekome da radi rano ujutru, a neko u 5 popodne na primjer kad najviše odgovara, a neko u 2 ujutru kad je nemoguće trenirati kako treba, to ne bi bilo fair i s obzirom da je i ovako lokalna priča, treba uraditi što više toga da ajde to bude regularno i da to bude dobra priča. Šta ja mislim? Ja mislim da su ljudi trenirali kao carevi i da je super da uopšte imaju priliku da demonstriraju svoju silu na, ajde da kažemo, na velikom platnu ili ti pred velikim auditorijumom. Mislim da je to jako dobro i da su svi srećni zbog toga. Uslovi su takvi kakvi jesu, ne možemo bolje, ne možemo drugačije. Tako da, okej. U svakom slučaju, 30 njih se takmiči muškaraca, 30 žena i onda najboljih 5 muškaraca, najboljih 5 žena dobijaju poziv da dođu u Kaliforniju u toku oktobra meseca. Opet se nadamo da Evropljani, Australijanci i ostali da će moći da dođu, da će da ih puste u Ameriku, jer kako znamo, može tu da nema problema, ako se ne varam. Roman Krenjikov je prošle godine ne pušten ili tako se nešto dogodilo. Uglavnom dešava se prosto, Amerikanci ne daju vizu i ti im tu ne možeš ništa, ali nadamo se da će biti u redu. Kad smo već kod toga, znamo da su favoriti s jedne strane Matt Fraser, s druge strane Tia Claire Toomey. Dakle, njih dvoje su već par puta osvojili Games, treniraju zajedno, imaju sjajnu energiju, svake godine su sve spremniji i pričaju da su i ove godine spremniji nego prošle. Očekujemo od njih da pobede. Kod muškaraca, pored Frasera, imamo Pat Wellnera. Verovatno da će biti među prva tri. Roman Krenjikov je također zanimljiv. A kod žena, ja očekujem da će gospođica Sigmundsdottir dobro da se plasira, pored naravno Tia Claire Toomey. I od ostalih ćemo vidjeti, kod njih je to jako promenio. Dakle, imat ćemo te live showove, imat ćete ih verovatno na YouTube-u da ih pogledate za džabe. I mislim da će ovo biti jedna veoma zanimljiva priča, nekome će sigurno odgovarati i to je baš i prilika da vidimo kome odgovara da se takmiči iz gajbe, ko je tako bolji, a ko je bolji kada ima konkurenciju pored sebe pa može nekog da pojuri, da pokida. Ima nas raznih, ali
U svakom slučaju svako je ili jedna ili druga grupa ljudi i sad je baš dobra prilika da se to provali i da se vidi ko je faca, ko je cava. Šalim se naravno, da se vidi ko je kakav tip čoveka. Eto, toliko, budite dakle uz CrossFit Games ovog vikenda, a ja sad idem malo da iskuliram i onda me čeka trening sa Vencijem i idem malo da vidim Zadar. I to je to, ovo su poslednji dani na moru, čeka me u Beogradu dosta posla i spreman sam za to, organizovao sam se. Evo ga ljudi, najbolje mesto za trening u Zadru i šire, možda i u Dalmaciji, zove se Cross Gym Dite Zadarsko i evo ga moj brat. Dite Zadarsko lično. Dakle, čekaj ovdje da se zagrlim, da se konektujem. Venci Longin, već ste ga videli. Ja živim na moru, on ne živi, jel tako? Po boji se može reći. Zapratite brata na Instagramu i naravno, ukoliko ste u prolazu, bacite pogled na njegov gym, dođite da istrenirate. Bacite pogled, ima pravi auto, pravu marku. Kaže, prodat će ga, ali ja znam da neće. Idemo da vidimo kako izgleda gym. Dakle, ovo je naš korner, ovdje ćemo mi naći šta nam treba. Biće malo dizanja tegova, malo će se radi gimnastika, jer ovo je gimnastičarska sala. Inače, Venci je verovatno najtrofejniji, u stvari najraznovrsniji trofejni sportista u Hrvatskoj. Ja mislim da ima 9 ili 8 sportova u kojima je uzimao medalje. Tako da, to je prava stvar. Volim da treniram sa Vencijem, volim da treniram kod njega. Uvijek je jako i ljuto. Evo ga ljudi, došlo je vreme da se odjavljujem. Razbio sam se od treninga, razbio sam ruku, ne znam da li se vidi. Vidi se, pukla mi je ruka, more, so, oštra šipka i sve ostalo. Opraštam se od džima Dite Zadarsko, mnogo mi je bilo lepo ovdje sa Vencijem, naravno, velikom facom, Jason Stathamom. Pozdravljam vas, vidimo se u nekom od sljedećih klipova. Udarite taj like i subscribe, značit će mi. Aj, dobro je, stižem do 10k. Aj, čao!